Jesse. Jesse. Pa Jesse, brate, Samire. A tu sam došao, brate, došao tu. Ja, Elma, mala Sara, i došli tu, na Miki tvoja žena. Rekla tako da živi, da veliš i Sara pa došla. Da, došla, došli svi tu, došli sa kola, s koma došli. Da im reći, brate, gdje ste tačno planirali ti Elma i Sara i taj mali, da se okonačite. Pa mi misli tu kod tebe neka spužva, nešto. Buraz. Mrdete na kurac leć sam. Zašto tako vulgarno piše tu žena sluša sve? Čuj, brate mu. Pa šta je ta Elma zaboravila za kurac? Pa ne to, ona, ne žao puno. Zašto tako priča? Jebo ti, brate, svoj mate, Rupsku. Pa si ti 48 godina mogao meni biti blizanac da se ne javiš. Da trebaš ti mjenicat. Da, ali ja tebe puno počuje, ja tebi hoću da kažem, nisam ja došao tu da nešto o tebe, nego ja sam neko puno para dobio, neko iz ostatke. Šta dobio, brate? Ma ja onako šalim se. Pa šta kažeš da dobio? Tu iz ostatke neke dobio sam od tata 14... kako se to kaže? 14 milion euro. I hvala Mau, hvala puno, hvala Nahid, Luka, ovo sve to su moji od ozgo. Mi živimo u Irska i ja sam to dobio preko ženin, čo otac. Dragi moj brate, da ne samo znaš šta sam putao za tebe, upitao. Ima li jest, ima li išta? Gdje on me, gdje je moj Samir? Sanjo, sam ti više puta, Samire. Nič ti mi je došlo jebati tva pare. Zašto sada plače ti? Ne smije da plače ti. Ti više neće biti tužan. Ti neće više, pa tak, neće biti tužan. Pa tak počinje da leti. Ma nemoj, brate, ne treba, ne leta je nikako. Meni radjadela u mene. Nešto voli pare, ako bi ga iznenadio. Ja njega zovno, a kako će se djetra, ne smijem opet, ne smijem, ne daj Bože. Brate, biti mu šta, ja njega ne razlikujem, ti i on ste ovako, neko ovaj dva. Nema familiju mojicu. Nemoj ti, plače puno, nemoj ti, ne treba da se tako Adel dobije. Auto, Adel, sve, Adel. Adel, sine, ovako. Aj, dođi, strica. Samo ti. Njemoj ti, brate Adele, sve materi ti ispijica. Ovoj žalosti. Ja stvarno ne mogu da razumem, brate, tebe, ti si hodao po svijetu, gledao svašta.
Tap share, pa jevo te tap share, jel to neko, nešto neki problem tu, tap share, jel to problem? Ma pust brat, tap share, sad ne gdem reći, kako te pare brate naslijedi, nemoj da bi davo nama šta, nemoj, hoću da naslijediš taki usjećanj. Jer se bojim da me ne bi pare iskvarile, aj, samire, brate, samire.